Ja sam teo da bude u Rohalj bazama, ali oni nisu želeli i preglasali su me i pomerili u Šuljama. Hvala zbog tog brdovitog karaktera samoga Srema, a i što kažu jedni i drugi, ono, neću nikako ja hoću. Da li je to naše rukovodstvo, Bačko, glasalo da to bude u Sremu, ja ne verujem. Verovatno da su Sremci preglasali jer su bili jaki tad na vlasti, a uzmemo samo jednog Peričina. Ja bih sve dao da su nas preselili u Beogradu, centar. U Beogradu su ljudi jako dobri. Ima puno dobrih restorana, ima čovjek šta da radi i za vreme radnog vremena, i posle radnog vremena, i vikendom onda na Kopaonik, naravno, kao i svaki Beograđan. Do dan danas je to stalo tako da se materijali nose u Šuljam. Ja pravo da vam kažem zašto nemam odgovor. Moglo je i u Sudbobra. Đoka malo stariji od mene. On stavlja ujutro kad dođe one kremice ovo za Bore. Ja ne mogu to da priuštim i nadam se da ću i tu platu naslijediti kad on ode u penziju. On tamo živi s babom i sa onim. Nije lepo pričati. Alkoholičar je težak, živan. Aj, izvini, nisam znao da penzija ti toliko izviniša. Ti govor sam.